ponosom obeležava 55 godina postojanja. I kako ste već navikli, mi večera samo želimo da vam na opušten i veseo način prikažemo naše školske radosti. Radosno gledaj svud oko sebe, pusti da radost kao reka prema svima ide iz tebe. Iako ponekad je zaista teško da ne bude zbog nečega, raduj se. Kori, oni su pevali I love you, sada poći, te i tako to. Ma, priči srpski da te ceo svet razumije. Dobro. Braćo i sestre! Čekaj, Pežo, to je prevaziđeno. Daj nešto novije, pozdravih kulturno. Dobro. Dame i gospodo, pozdravljam vas kulturno. Jao, Pežo, ti stvarno umeš da to prevoziš. Ajde da kratko najavimo i da predstava počne. Pa to sam i mislio, znaš kako kažu. Show must go on. Idemo! Prvo, gledajte i učivajte. Thank you.